Po mnogo čemu je za košarkaški klub Partizan posebna ta sezona 2009-2010. A počela je kao i svaka druga tih godina za njih, sa Duškom Vujoševićem na klupi, na kojoj više nije bilo najboljih igrača od prethodne sezone. Opet su morali od nule. Mi smo prosto bili u takvoj situaciji finansijskoj da smo morali svake godine da prodamo po jednom dva najboljeg igrača da bi mogli da isplatimo dugove i krenemo narednu sezonu. Naravno, to je onemogućavalo neki kontinuitet u radu i obično se timovi prave tako što ono što je bilo prethodne godine dobro se zadržava, ono što je falilo se dovodi. Mi nismo bili u situaciji to da radimo i te godine smo krenuli s jednim dosta na izgled tankim timom. I ta sezona je bila specifična. Pričamo o 90 iz razloga što smo mi te sezone pre svega ostali bez tih ne više mladih igrača, ali jako perspektivnih i u tom trenutku i reprezentativaca. Pričamo o Novici, Tepiću i Urošu koji su napustili Partizan, ali pričam i o sezoni u kojoj smo mi nekako sporo okrenuli sa sastavljanjem tima. Svaki trener ima san kakav bi tim želeo, a ovaj tim u nastajanju je, priznaju, bio daleko od tog sna. Dule je godinama pravio jedan dobar balans između tri tipa igrača, rekao bih između domaćih mladih igrača, onda igrača, ne bih ja rekao starijih, nego pre svega iskusnih, koji su znali kako funkcioniše sistem Partizana. To je već bila jedna neuigran tim, ali ujedan uigran sistem koji sa nekim malim promjenama iz sezone u sezonu je davao sve bolje i bolje rezultate. Jako se vodilo računa o tom nekom segmentu kakav je ko je osoba. To se uvek znalo. Nije bilo dovoljno da neko posjeduje samo igračke kvalitete da bi dobio priliku da bude deo ekipe koju vodi Duško Vujošević. On je prvenstveno gledao na to kakve će ljude imati u timu. To je mnogo važno da se napravi neka hemija, priča se o hemiji i tako dalje. Međutim, kada igrači neće da igraju zajedno, kada neće da igraju jedan za drugog, to je problem. Koliko god košarkaški kvalitet imaš na terenu, to se oduzima, ne sabiraju se i kaže, Dule ima rečenicu da kaže da samo kod ljudi jedan i jedan nisu dva, nego može da bude i tri, a može da bude i nula. Došlo je vreme da vide šta su uradili, a ono što se dešavalo prvih nedelja nije bilo ni malo obećavajuće. Mislim da te godine bila su neke trening utakmice sa uvodne one prijateljske pred sezonu sa Igokeom, da smo izgubili jednu utakmicu, pa smo izgubili od nekih da li Mađara, Rumuna, nije to baš izgledalo obećavajuće. Da smo ušli jako sporo u sezonu, mi smo, ako se ja dobro sećam, tu utakmicu protiv Unikahije izgubili u Beogradu, pa od Efesa smo izgubili tamo, to je 0-2. Mislim čak da smo u tom nekom periodu gdje smo te sezone, na primjer, na kraju bili jako dominantni u Jadranskoj ligi. Mi smo u prvom delu izgubili 3-4 utakmice što se tiče Jadranske lige. Naprimjer, od Heliosa smo izgubili utakmice. Doveli smo odličnog playmakera, ne na startu Boa, nego posebno. Već su počeo, već je počela bila Euroliga i on je bio bez kluba. Doveli smo ga, on je puno značio i prosto sezona je. Neki put se to, neke stvari se neobjašnjive desi. Veseli, iskoristio da ne jako puno napreduje i tako. Još neki Marić se postavio kao igrač koji je praktično u Španiji igrao 3-4 minuta. Da je jednom dobio neki, i preko njega smo dobili neki kvalitet i kompenzaciju za Pekovića. Napredovo je i Vraneš. Sa svojom tom velikom visinom davao neke specifičnosti našoj igri. A od početka je bilo projektovano da Kecman bude jedan od Soperom, Božićem, to je jedan od stubova i nosioca igre. I napravili smo jedan tim koji je onako bio. Ne bih mogao da kažem da smo ušli sa ambicije su uvijek bile velike i tako dalje. Tu kod Uleta nije mogla se postaviti pitanje, uvijek smo
tražili maksimum tima, ali ne bih rekao da smo očekivali previše, nadali se jesmo. U svakom slučaju, niko nije očekivao neki veliki rezultat. Međutim, kad se ima taj tim, nema se drugi nego taj, svi koji se bavimo sportom, imamo najveće moguće ambicije, bez obzira koliko su one realne, ali imamo nade i krenuli smo. Kad dođe utakmica, onda ne misliš, imam alibi, tim nije ne znam koliko jak ili nema najjače imena iz prethodne sezone, su otišla i nemam obaveza da dobijam, hoće da dobiješ po svaku cenu. Kad izgubiš, nema te utehe. Bilo kako bilo, o predaji i jadikovanju nije bilo govora. Svim snagama su krenuli u borbu sa onim što su imali. Krenulo je tako, utakmica po utakmicu, pa se izgubi, pa se iznerviraš, pa pojačaš trening, pa njima se pojača motivacija. Pokazali su se onako, kažem, veoma radni sa dobrom tom radnom etikom koja čovjek naporno radi, nije ni spreman da lako gubi, znate, ono, kad se odriče od puno toga i korak po korak. Tako smo i trenirali, Dule nas je učio i generalno mi smo svi tako i funkcionisali da do zadnjeg momenta nema odustajanja, nema predaje. Iz poraza se kažu najviše uči, a oni su i svojih odlučili da izvuku najbolje. Nije im mnogo trebalo da postanu tim u svakom smislu te reči, pa su i rezultati brzo počeli da dolaze. I onda uđeš u tu sezonu i kad smo negde, možda oktobar, novembar, izašli iz tog nekog kriznog perioda gde smo se mi sastavljali, još nismo tim napravili, to je posle bilo uživanje, stvarno. Čak i Dule koji je uvek nervozan, uvek nervozan, avion nije problem, avion je 2 sata, 3 sata se voziš, ali kad se voziš autobusom 7-8 sati sa nervoznim ljudima, to ume da bude jako neprijatno. Međutim, čak i Dule je, na primjer, posle nove godine ušao, i on je ušao jedno povjerenje prema timu i prema onome sve što je on na kraju krajeva i postavio i što smo mi radili, da može da se napravi jedna dobra priča, na kraju krajeva to i bio. Malo turbulentna sezona, dosta uspona i padova. Mi smo jednostavno verovali, toku cijele sezone smo verovali u sebe. Stigle su i prve potvrde da su uradili dobar posao. Osvojili su kup Radivoja Koraća, plasirali se u top 16 Evrolige, gde su protivnici nastavili redom da padaju. Nepobediva Barcelona, Obradovićev Panathinaikos, pa onda i u veličanstvenoj seriji u top 8 preskupi tim Makabija. Na kraju su se našli gde se niko nije nadao, na Final Fouru Evrolige. Meseci su prolazili, a san se nije završavao. Šta više, bivao je sve bolji. A tim bez zvezde je dobio svoju zvezdu. Dušana Kecmana. Taj Partizan stvarno u tom trenutku verovao u čuda. Stvarno. I mi smo i sedali u autobusu i avion i išli i na jedan i na drugi Final Four sa neviđenim samopouzdanjem. Jako važan je bio. Jako važan. Sećam se na primjer utakmice koja nas je dovela do ulaska u Final Four. To je protiv Makabija u Tel Avivu. Gde su oni poveli 15-16 ili možda i 18 razlike, ne znam se. I gde je on nekom svojom serijom u drugom poluvremenu bio odlučujući da se ta utakmica dobije. I uopšte bio je čovjek idealan za taj tim. To je po njegovim gabaritima, bilo i dimenzijama. On je tu znao i da osjećao se dobro u tom timu i bio jako važan za tim. Znao je da kaže i u slačionici važne stvari, da da savjet mlađim igračima. I imao je veliku, značajnu ulogu i sigurno je da je uloga te godine u tom timu na neki način obeležila i tu sezonu i njegovu karijeru. On je bio onako jedan naš džoker. A džoker im je te sezone doneo najneverovatniju pobedu u istoriji kluba. I mada je Dušan Kecman postigao mnogo trojki, kada se pomene Kecmanov šut, svi pomislimo baš na onu jednu, u finalu Jadranske lige protiv Cibone, koja je obeležila tu sezonu. Tu su i čelnici Evropske Eurolige i gradonačelnik, pokojni Bandić i svi dosta političara, naravno i navijači. Praktično ta utakmica je nešto što treba da kruniše
tu njihovu uspešnu organizaciju i da se osvoji to prvenstvo. Možda i prvo kolo smo igrali protiv Cibone. Smo izgubili od njih, to je bio jako dobar tim. Stvarno jako dobar tim. Pričamo o Bojanu Bogdanoviću, ali to je bio Anderson, koliko se ja sećam. Bilo je stvarno dobrih igrača. U stvari, to je bio i Gordon, koji je posle toga otišao u CSKA. Znači, to je bio izvanredan tim. Mi smo glatko izgubili na početku sezone od njih. Kontrolišem utakmicu, ne. Cibona je odličan, tu je Bogdanović, ovaj NBA igrač, tu je dobar tim imaju, mislim, setim svih igrača njihovih, ali odličan trener, Perasović, moj prijatelj. I ovaj, što mi kontrolišemo i uvodimo i Roberts na dva razlike, mislim. Na dva razlike ima dva slobodna bacanja. On solidno šutira bacanje. To je nekoliko sekundi do kraja. Ne sjećam se više da ne bi pričao neprecizno stvar. I ovaj... I sad treba da ubaci jednu od ta dva. I onda ćemo da pravimo faul. Da oni ne mogu da ubace tri poena i već se utakmica da dođe do kraja. Jo? Pa takva je bila vremenska situacija da oko polovine napravimo ovaj faul i se promašuje prvo. Promašuje drugo, lopta se odbija da je dalje Gordon prvo njihov onaj playmaker dobio kao outlet u košarci, mi zovem taj prvi pas kad centar izbaci ovaj odlično je od koša odbijenu prvu loptu dobio i baca dugačku loptu na Bogdanovića koji je dotle šutirao nešto 5-0. I na njega izlazi, zaleće se, sad ne smijem ja pravim faul, jel, dva razlike, ako se napravi faul, oni ubace dva bacanja, produžeci, već to su, znači oni psihološki izvukli se iz poraza na domaćem terenu i u prednosti se, neće, da pravim faul, nema rezona. Ja se sećam kao da je juče bukvalno bila ta utakmica. Ovaj, njihov skok u odbrani i naše tu udvajanje neko nespretno, i onda smo igrali igrača manje čim je otišla lopta ovaj, iz tog udvajanja. I sećam se kako je vodio Marko Tomas loptu. I on je bio najbolji strelac možda te utakmice sa Gordonom. Ovaj, ja sam čuvao Bogdanovića u tom momentu i onda sam razmišljao bolje da odem na Tomasa koji će sigurno šutnuti u dobrom je ritmu. Bogdanović se mislim da nije upisao na toj utakmici. I, ovaj, i ja izlazim na Marka, on pas ugao i ovaj, Bogdanović daje trojku. On dobije loptu na tri poena, Vraniš izlazi na njega, 220, znaš, tri. Ja gledam lopte ide i što mi kaže, on bez koske, ono, ulazi. Imao sam prijatelj i dan danas je prijatelj, ovaj, pomoćni trener Toma na klupi, ovaj, Cibone, sada je pomoćni trener u Efesu godinama. Ovaj, pa smo nešto imali neki razgovor pre toga, mi smo već višegodišnji šampioni bili Jadranske lige i onda on kaže šta će vam više čoveče, znaš, koji će vam klinac, idite sad, idete i na Final Four, pa idete ovo, pa idete ovo, imate šta nama treba, mi smo zalet i tako dalje, šal. I sad ovaj, kada oni postižu tu ovaj, čuvenu trojku iz ćoška, ja onako prvo mi u glavi padne, prvo što sam pričao sa njim, prvo se nerviram, razumeš, zbog toga, prijatelji smo i tako dalje, kažem, ma, eto ti je, znaš. Vidim ja, to je gotovo, nisam se ni okrenuo da vidim gde posle te trojke ide lopta. Na semaforu je pisalo 74-72, što je označavalo pobedu domaćina. Pisalo je tu i nekih 0,6 sekundi, koliko je preostalo da crno-beli pokušaju nešto da promene, ali to je retko ko video i retko ko je verovao da je uopšte to moguće. Navijači i igrači Cibone su slavili, crno-beli su počeli da se mire sa sudbinom, ali Kecman nije bio spreman da položi oružje bez borbe. Ja sam odmah krenuo da izvedem tu loptu, ovaj, jer je ostalo neko 0,6 sekundi do kraja. Međutim, na terenu je bio totalni haos. Oni su se radovali, mi smo onako gledali zbunjeno. Jedino je Dule onako bio priseban i vikao, dodaj mi loptu. Ono. Ovi ulaze slave. Sve, mislim, ja ono... Jedna utakmica dobra, važna, izgubljena. A bila je dovijena stvar tehnike da se do kraja ovaj, izvuče. I ovaj... Ali malo te nije neglam. Kažu mi da Kecman pokazuje, ne znam ko je izvodio loptu.
Rašić. Daj tu lok, kad su ovi pokazali 0-6, sklonili tamo i sve. Kako ja ne pomišljam da nije me baš sreće puno služilo. Ne pomišljam da će da vam tražim loptu i da ne objašnjam sad šta je bilo. Znači, ja u tom momentu krećem da izvodim, međutim sudija nije dozvolio da se dodaje lopta, čekao je ono da se malo raščisti situacija na terenu i onda kad je dao znak, ja sam razmišljao da dodam Robertsu koji je na pola terena, ima veće šanse da da koš eventualno ili Duleto, međutim Dule toliko želeo tu loptu, da mi nije dao drugog izbora nego da je njemu dodam. I on je uputio šut i pogodio nekrono naše slavlje, opet totalno ludilo. Sudije su pregledavale snimak i zaključile da je koš regularan. Taj šut može da uđe i ne mora, međutim, opet i te godine kao i ove godine ta nekakva simbioza između Duleta i tog tima, Željka i ovog tima, navijača i svega što je okružilo onaj Partizan i ovaj Partizan mora da donese neke trenute da će ta lopta ipak da uđe unutra. U nekoliko sekundi su se tuga i sreća smenile više puta, a na terenu niko nije mogao niti se trudio da sakrije emocije. Sad igrači imaju neke svoje ceremonije i rituale, kad završi se trening pa u piće, u okolu se šutira s pola terena, ko prvi ubaci, tako ili onaj ko je zadnji ostane, plaća piće i sve. Tako da oni neki put i vežbaju iz tih nekih udaljenih pozicija, međutim to nije, to je stvar pre svega sreće. Ušla je lopta i, kako vam kažem, od onoga da utakmica dobijena, do toga da je izgubljena, do toga da je dobijena, je prošlo toliko malo vremena da ja sam, na primjer, tu najviše pokazao neku radost. Nisam prosto mogao da se iskontroliše. Jer je to bilo 3 sekunde, 2 sekunde izgubljena, dobijena, izgubljena, pa tek na takav čudesan način dobijena. Ali to je bila neviđena emocija, mislim, i po onom videu, ne znam da li je iko pre ili posle, ja sam bio srećan, sve, cela klupa je bila srećan, stručni štab, ali niko pre i posle video Duleta i ovoga Sašu Danilovića, toliko sreće. To nikad nisam vidio, ni pre, ni posle. Verovatno nećemo ni vidjeti da je tolika sreća. Kažu, bila je sreća, ali zaslužena. Međutim, tada su je potrošili. Osjetili su kako je slaviti na taj način, ali koliko boli kada se sreća poigra sa tobom, a posluži onog drugog. Sezonu u Evroligi su završili u sekundi, u polufinalu. Ono što tu nije valjalo, što smo tu bespotrebno ispucali neku količinu sreće za tu godinu, jer tako u puno važnije situacije u polufinalu u Parizu, Eurolige, imali smo prolaz u finale i sećate se Childersove na odbojke na promašeni šut Teodosića, tako da, eto, brzo se i u tom smislu taj balans sreće i nesreće u sportu poklopi. Sezona je završena triplom krunom. U istoriji kluba je ostala zabeležena kao druga najuspešnija. Odmah iza Micke 1992. kada su postali šampioni Evrope.